Poštovane kolege iz medija, uvaženi učesnici, dobar dan, dobrodošli u Pres centar Udruženja novinara Srbije. Prisustvujete konferenciji za novinare u organizaciji Strukovnog udruženja taksi preduzetnika Beograda SITAB. Tema današnje konferencije je najava protesta taksista SITAB-a ispred Skupštine Republike Srbije i Skupštine grada Beograda blokadom saobraćaja na obe kolovozne trake do ispunjenja zahteva. Tim povodom danas su sa nama gospodin Zvezdan Sekulić, gospodin Predrag Jovanović, gospodin Mirko Bakal, gospodin Vlado Bulatović, gospodin Zoran Stefanović, gospodin Branislav Perišić, gospodin Branko Stojanović i gospodin Žarko Popov. Najpre reč dajem gospodinu Predragu Jovanoviću. Izvolite. Dobar dan. Ja sam Predrag Jovanović i pročitat ću vam zahtev protesta ispred Strukovnog udruženja taksi preduzetnika. Prvo ću vam pročitati zahteve koje smo uputili prošlog ponedeljka pred onaj prvi protest na koji nam niko nije odgovorio. Kao što ste upoznati, taksi preduzetnici Beograda su prošli ponedeljak 27.5. ispred Skupštine Beograda organizovali protest upozorenja zbog nesprovođenja zakona od strane nadležnih organa grada Beograda, saobraćajne inspekcije i komunalne policije i nesuzbijanja nezakonitog organizovanja obavljanja javnog prevoza od strane udruženja građana Cargo, koji nezvanično ima preko 1700 vozila sa po dva vozača, što vlasniku Cargo donosi dnevnu zaradu od 50.000 evra. Tom prilikom su gradonačelniku grada Beograda dr. Zoranu Radojčiću, zameniku gradonačelnika Goranu Vesiću i predsedniku Skupštine grada uručeni pisani zahtevi sledeće sadržine na koje nam do sada nije odgovoreno. Znači, ovo je bio zahtev protesta za prošli put. Poštovani, nezadovoljni rezultatima rada inspekcije i komunalne policije na primjeni zakona i suzbijanju nezakonitog organizovanja javnog saobraćaja udruženja građana Cargo, kao i Kamea, koji obavljaju nezakonit javni prevoz putnika vozilima koja nemaju odobrenja lokalne samouprave, kao i vozača koji nemaju dozvole nadležnog organa lokalne samouprave, izašli smo na protest. Od vas očekujemo sledeće. Molimo vas da na osnovu svojih ovlašćenja preduzmete sve radnje i mere radi poboljšanja efikasnosti postupanja organa i tela grada Beograda, konkretno komunalne policije i gradske saobraćajne inspekcije, koji izbegavaju da primenjuju zakon i da preduzimaju odgovarajuće radnje i mere protiv daljeg opstanka divljih prevoznika putnika, potpuno nekvalifikovanih vozača koji pružaju usluge prevoza preko aplikacije Cargo po dva. Ukoliko ste saglasni sa našim zahtevom da se zakon primenjuje i da ćete kao neko ko vodi ovaj grad učiniti sve da zakon važi i da se primenjuje, odgovorite na naš zahtev i dajte nam pisane garancije ispunjenja zahteva koje tražimo samo primenu zakona. Ukoliko ne možete da izađete u susret opravdano zakonu da se zakon primenjuje, taksi preduzetnici će za sledeći ponedeljak organizovati nov protest. Uvereni da ćete preduzeti sve sa ciljem zaštite zakonitosti, očekujemo od vas pisani odgovor. Protest će trajati od 10 do 13 časova bez blokade saobraćaja. Ovo je protest upozorenja. Ukoliko se za 7 dana ne aktivira inspekcija i počne primjena zakona, SITAB će ići u protest sa blokadom grada. Nadamo se da do toga neće doći, da će lokalna samouprava pokrenuti svoje resurse i zaista početi sa kontrolom i sankcionisanjem nezakonitog prevoza, jer je valjda svima cilj da se zakon poštuje. Niko nam se nije obratio, nikakav odgovor nismo dobili. S obzirom da je reakcija na opravdan zahtev da se zakon sprovodi i primenjuje od strane gradske uprave izostala, ili bilo kakav odgovor ili obraćanje na naš zahtev, takav stav nas je primorao da izađemo na radikalniju meru protesta, a to je protest sa blokadom saobraćaja, kako bi skrenuli pažnju javnosti da se zakon ne sprovodi i da sve nadležne organe nateramo da počnu sa primenom zakona. Objasnit ćemo sadašnju situaciju. Zakonitost rada Cargoa. Resorno ministarstvo saobraćaja je više puta objasnilo da Cargo radi u suprotnosti sa zakonom, tako da je taj deo više nego jasan
I mi tu nemamo šta da dodamo, sem da insistiramo da se zakon sprovodi. Kako je ministarstvo saobraćaja sve jasno, a grad dozvoljava da 1700 vozila krši zakon. Borba protiv sive ekonomije za kargo ne postoji, jer nesmetano rade, javno se eksponiraju u medijima. Finansijski pregled. Nezvanično, kargo ima 1700 automobila koji rade 24 sata, što može doneti prihod od bruto 100 evra dnevno po vozilu. Svi troškovi prevoza i vozila padaju na vozače. Vlasnik kargoa uzima 30% zarade, što znači da vlasniku kargoa zarađuje dnevno oko 51.000 evra, što možda opravdava nekome da krši zakon i ima hrabrost da se suprotstavi državi. Kako je to moguće da jedan pojedinac jači od zakona koji je propisala Republika Srbije? Regularnim taksi preduzetnicima je nemoguće da isplaćuju svoje obaveze, jer nam je smanjen obim posla, jer pored kargoa ogromne su gužve u saobraćaju, što otežava rad. Vožnje od 10 minuta traju i po 45 minuta. Rezultati rada inspekcije. U izveštaju komunalne policije navodi se da je izvršeno 1800 kontrola taksi preduzetnika za 6 meseci, dok nam inspekcija nije dala izveštaj i ne odgovara na naše dopise vezano za njihov rad. S druge strane, rezultati rada su ukupno 5 privremeno oduzetih automobila od 1700 vozila, koje se lako prepoznaju, i nijedna presuda prekršajnog suda govori da zakon ne sprovodi prema kargo noti od lokalne samouprave. A da prekršajni sud ne donosi presude je takođe veoma uznemiravajuće. Rezultati rada inspekcije, 5 privremeno oduzetih automobila i broj vozila koja rade nezakonit prevoz govore da lokalna samouprava ne sprovodi zakon, a sa druge strane 1800 kontrola regularnih taksi preduzetnika za 6 meseci ili 30 dnevno govori da kapacitet postoji. Da se aktivnost inspekcije preusmeri da od tih 30 pregleda dnevno izvrši pregled barem 10 vozila kargo, svih 10 bi bilo oduzeto, jer vozila nemaju saglasnost grada Beograda da vrše prevoz, a vozači nemaju dozvolu da obavljaju taksi prevoz, što oni rade. Porez taksi preduzetnika. U Srbiji ima 17.500 taksi preduzetnika, uplaćuje godišnje preko 20 miliona evra u budžet Republike Srbije. SITAB je dobio od Ministarstva saobraćaja i finansije napismeno da će se u tom delu zakon sprovoditi, da ko ne plati porez ili ne uđe u reprogram do 6.11. ove godine, bit će brisan i oduzeti taksi dozvolu. Znači, zakon se primenjuje prema taksi preduzetnicima. Ko sme da se odrekne prihoda od 20 miliona evra i da dozvoli nekome da javni prevoz obavlja van zakona? Odgovornost i nadležnost u sprovođenju zakona. SITAB je poslao preko 100 dopisa nadležnim organima tražeći primene zakona. Ministarstvo saobraćaja i Ministarstvo za lokalnu samoupravu su nam dali nedvosmislen odgovor da je primena zakona u nadležnosti lokalne samouprave. Zbog sveg pasivnog rada i države za sprovođenju zakona i okretanja glave na nezakonito organizovanje javnog prevoza, prinuđeni smo da organizujemo protest. Cilj protesta je da se ukaže državnim organima da se zakon krši, da lokalna samouprava mora da sprovodi zakon, da inspekcija treba da svakodnevno vrši kontrolu i sprovodi zakon. Paradoksalno je da na ulici tražimo sprovođenje zakona. Protest će trajati od 3.6.2019. godine sa početkom u 11 časova do ispunjenja zahteva ili dok ne dobijemo pisane garancije da će se zakon sprovoditi. Očekujemo da nam se obrati neko iz državne uprave kome je stalo da se zakon sprovodi. Zbog ozbiljnosti situacije pozivamo sve kolege da nam se pridruže, a taksi asocijacije da u toku trajanja protesta prekinu svoj rad. Ovo je zvaničan stav strukovnog udruženja. Šta da vam kažem? Ja ne pamtim da smo nekada tražili da se sprovodi zakon. Uglavnom smo tražili neke beneficije i neke popuste za nas, a ovo do sad nije nikad bilo. Eto. Ako imate neka pitanja, izvolite, pa ćemo
se potruditi da vam adekvatno odgovorim. Evo, samo kolega da vam doda mikrofon. Ne, Ivane. Dakle, Voja Stevanović, N1. Blokada grada, da nije na neki način ucena vlastima? S obzirom na to da je grad već prilično blokiran. Ako ga vi dodatno blokirate... Pa mi vam kažemo da smo prošli ponedeljak imali blokadu grada koje, mislim, imali smo protest bez blokade grada. To je pitanje za grad, ne za nas. Slažemo se da je haos u gradu, ali kako drugačije da nateramo grad da radi svoj posao? Znači, više pitanje za grad, zašto nam nisu odgovorili, imali su, mislim, pre 20 dana obavestilo našim zahtjevima, procena 120 dopisa je u stvari poslato, ni jedan odgovor nismo. Ako imate vi neko drugo rešenje, mi ga ne znamo. Znači, ovo smo bukvalno prinuđeni na to. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema pitanja, zahvalila bih se svima koji ste prisustvovali konferenciji.